Naša priča dešava se u svetu koji se ne razlikuje od onog u kome živimo. U društvu, opsednutom pričama o nestancima, ubistvima i jezivim zločinima. Volimo da ih slušamo iz udobnosti svojih domova, sve dok se takve stvari dešavaju nekom drugom, negde daleko od nas. Sve dok je tragedija tuđa. U zabačenom škotskom mestu, gotovo zaboravljenom od sveta, jedan mladi par dolazi sa jednostavnom idejom da snimi dokumentarac. Međutim, ono što počinje kao bezazlen projekat, ubrzo ih vodi do mračne tajne, zakopane duboko u prošlosti mesta. A kao i svaka tajna, ni ova ne trpi tamu i tišinu. Ovo nije samo priča o zločinu. Ovo je priča o našoj opsesiji tuđom patnjom. O svetu u kojem se najgore tragedije pretvaraju u sadržaj, a ljudska nesreća u proizvod koji milioni gledaju sa fascinacijom. Jer granica između potrage za istinom i iskorišćavanja tuđe tragedije mnogo je tanja nego što želimo da priznamo. Ponekad izgleda i da ne tražimo pravdu, već samo dobru priču. Naša priča počinje na škotskom planinskom putu. Mladić po imenu Davis i njegova devojka Pia voze se ka Loch Henryu, selu u kom je živeo. Stigli su. Parkiraju kombi ispred kuće iz koje izlazi njegova majka Janet. Zabrinula se jer kasne. On joj objašnjava da su išli obilaznicom kako bi Pia videla sve lepote mesta. Upoznaje ih. Janet mu kaže da je ulovio pravu lepoticu. Dodaje i da joj se sviđa njen akcenat. Nastavlja kako se nada da su gladni i poziva ih unutra. U kući su. Dok Janet sprema večeru, Pia radoznalo razgleda oko sebe. Prilazi klaviru, pita Davisa ko je pijanista. On odgovara da je to bio njegov otac Kenneth. Devojka prilazi bliže fotografijama i posmatra ih. Bio je policajac. Pia se šali kako je dobro izgledao u uniformi. Tokom večere, Davis govori Janet kako će sutra Pii pokazati selo, a već u ponedeljak moraju dalje do Ruma. Tamo će snimati dokumentarac o čoveku koji posjeduje raritetna jaja. Ona se čudi zašto snimaju film o tome. Objašnjava joj da nije reč o kolekcionaru, već o čoveku koji se bori da ih sačuva od njih. Janet i dalje nije oduševljena idejom. Pia dodaje kako je reč o osvetniku ili anđelu čuvaru. Taj čovek radi posao koji lokalna policija nije sposobna da obavi jer su previše lenji ili nisu zainteresovani. Janet je prekida rečima da su verovatno zatrpani drugim poslom i da je rad u policiji veoma zahtevan. Dodaje kako je to Davisov otac znao. Nakon večere, Pia i Davis su u sobi. Devojka je ljuta na sebe jer je pljuvala po policiji, a videla je fotografiju njegovog oca. On je kaže da ne brine. Njegova majka samo je posebno osetljiva u vezi bilo čega sa njegovim ocem. Nedostaje joj. Pia mu govori kako je razume. Nastavlja kako i njemu sigurno nedostaje. On joj priča kako je imao samo 8 godina kada je umro, tako da ga se više seća sa fotografija. Nešto kasnije vidimo Janet koja je budna u svojoj sobi, čuje ih dok vode ljubav. Zagledana je u fotografiju supruga na stolu. Jutro je. Pia je u dnevnom boravku i posmatra VHS kasete na polici. Na svima je isti naslov – Bergerac. Dolazi i Davis sa rancem na leđima. Pita ga šta je Bergerac. On se smeje i objašnjava kako je reč o staroj detektivskoj seriji. Otkriva joj da se njegovoj majci sviđao glavni glumac iz serije. Uvek je govorila da ima lepu pozadinu. Pia mu govori da ne može zamisliti njegovu majku kako se loži na nekog. Janet ulazi u prostoriju i govori kako je stvarno imao lepu guzu. Pii je neprijatno.
Janet ih pita gde idu. On joj odgovara da vodi Piju na jezero. Ona im želi lep provod i odlazi. Pija grli Davisa i govori mu kako što pre treba da idu. Opet se izblamirala pred njegovom majkom. Na jezeru su. Pija je oduševljena prirodom. Ne može da veruje da je pored ovakve lepote mesto tako pusto. U selu su. Ulaze u pub. Čim ih je primetio radnik za šankom, kreće ka njima. Govori Davisu da mu je već rekao da se ne pojavljuje ovde. Pija je zbunjena, a njih dvojica počinju da se smeju. Pozdravljaju se. Konobar je njegov stari prijatelj Stuart. Donosi im 3 krigle piva. Mladić pita Piju na koju foru je iz Londona dovukao u ovo mesto duhova. Nastavlja kako od 3 puba u ulici sada radi još samo njegov. Ukoliko se promet značajno ne popravi, on i otac moraće da zatvore. U tom trenutku njegov otac Richard ulazi u pub i ide iza šanka. Davis kreće da ga pozdravi, ali ga Stuart zadržava. Dodaje mu da se ne trudi. Pijan je po celi dan. Dođe samo da uzme piće. Richard odlazi. Pija govori kako joj ništa nije jasno. Mesto je prelepo, priroda fantastična. Kako to da nema turista? Stuart joj istog trenutka odgovara da je tako zbog Iana Adera. Ona ga pita ko je Ian. Stuart ne može da veruje da joj Davis nije pričao o njemu. To je bio mladić koji je živeo sa roditeljima na farmi. Ljudi su govorili da nije baš bistar i da je lako podvodljiv. Stuart ga prekida i kaže kako je Ian mučio i ubijao ljude. Davis nastavlja da je ovo mesto nekada bilo puno turista sve do 1997. godine. Mladi bračni par iznajmio je ovde kućicu u kojoj su planirali da provedu medeni mesec. U selu su boravili 1 nedelju, upoznali mnogo ljudi. Stuart kaže kako su u ovom pubu pili nekoliko noći, tako mu je otac rekao. Na dan kada je trebalo da idu, čistačica je došla u njihovu sobu, ali ih nije zatekla u njoj. Njihov automobil bio je parkiran ispred, a sve stvari u sobi. Sve je bilo tu, osim njih. Pozvali su Stuartovog oca. Istraživao je ovaj slučaj. Kucao je od vrata do vrata, razgovarao sa svima, ali ni traga od nesrećnog para. Kao da su isparili. Nakon dan ili 2 to postaje glavna priča. Došla je hrpa novinara. Potpuno ludilo. Prolazili su dani, ali od njih nije bilo ni traga, ni glasa. Onda je poginula princeza Diana i svi su zaboravili na njih. Pija radoznalo pita, zar nema nastavka priče? Sve dok jednog dana Davis govori da je u pitanju noć. Sve dok jedne noći Ian nije otkrio svoju tajnu. Pio je ovde u pubu. Stuart joj pokazuje i sto za kojim je stalno sedeo. Te noći popio je više nego inače. Pričali su da je čudno govorio, bio je naporan. Na zidu je bio plakat nestalog para. Počeo je da komentariše devojku, ali ga je Richard zaustavio. Rekao mu je da izađe i da se više ne vraća. Ian ga je vređao i pretio da će se sa oružjem vratiti u pub. Stuart govori kako ga je njegov otac tada izbacio napolje. Zatim je pozvao Kenneta i zamolio ga da ode do Ianove kuće i razgovara sa njim. On odlazi do farme i kuca na vrata. Ian se nije javljao. Kenneth kreće nazad ka automobilu i u tom trenutku Ian otvara prozor na drugom spratu i puca na njega. Pogodio ga je u rame i on uspeva da se dovuče do automobila i pozove pojačanje. U tom trenutku iz kuće je čuo još 3 pucnja, ovaj put iz pištolja. Zatim je zavladala tišina. Kada je stiglo pojačanje, ušli su u kuću i zatekli 3 tela. Ian je ubio roditelje,
onda i sebe. Dok su pretraživali farmu, proveravali su i podrum i tamo su pronašli skrivena vrata koja vode u bunker, verovatno iz Drugog svjetskog rata. Unutra je bila prostorija za mučenje. Ian je otimao ljude, držao ih u toj tamnici nedeljama, radio svakakve grozote, a zatim ih ubijao. Njihova tela spaljivao je u polju blizu kuće. Davis govori kako je ovde i priroda veoma opasna. Nešto što izgleda kao potok može biti veoma duboka voda. Lako se utopiti. Šetači u brdima znaju da zalutaju. Dešavalo se i da neko iznajmi kajak i više se ne vrati. Niko nije pomislio da se iza nestanaka krije nešto mnogo mračnije. Davis govori kako su na farmi pronašli 8 tela. Bili su mučeni i seksualno zlostavljani. Prava noćna mora, dodaje Stewart. Pia govori da ne veruje šta čuje. Pita Davisa šta se dogodilo sa njegovim ocem. On joj objašnjava da rana nije bila ozbiljna i da je napustio bolnicu nakon nekoliko sedmica. Dok je bio tamo, dobio je bakteriju koja ga je vremenom usmrtila, tako da njegova majka i dalje smatra da ga je Ian ubio onog dana. Nešto kasnije, njih dvoje su ispred Ianove kuće. Devojka mu govori da je sve ovo savršeno i čudi se što to ne vidi i sam. Idealna priča za njihov dokumentarac. Nešto što svi žele da čuju. Hannibal Lecter, koji je živeo u mirnom selu. On je pita da li je ozbiljna i podsjeća je da se u sredu sastaju sa likom sa jajima. Pia ga ubeđuje da zaboravi na to. Svidela joj se i ta ideja, ali je ovo prava stvar. Ovo bi iskreno volela da rade. Nastavlja kako će pozvati Kate iz produkcijske kuće i zakazati sastanak. Davis joj kaže kako je priča već poznata. Pia nastavlja da to nije dovoljno. Ona je tek čula za nju. Mogu uneti nove detalje, likove, snimit će sve u kući, razgovarat će sa meštanima, doneće novi pristup. Istražit će najvažniju temu, život i smrt. Davis jednostavno ne želi da to snime. Devojka se ljuti i govori mu da će to onda sama uraditi. Davis joj objašnjava da bi ta priča sigurno potresla njegovu majku. Izgubila je muža. Ona ne odustaje. Predlaže da i Janet iznese svoju stranu priče. On odlazi ka kombiju. U pubu su. Stewart je oduševljen idejom. To će vratiti turiste u sela. Dokumentarac o ubistvima je najbolja reklama. Dodaje da ima dron sa kojim mogu snimati, ali i nešto bolje. Odlazi i vraća se nakon nekoliko minuta. Donosi paket sa stvarima njegove pokojne majke, u kome je sve što žele da znaju o slučaju. Novinski članci, video snimci, bila je opsednuta pričom, dok je njegov otac mrzio. Davis i Pia su opet kod kuće. Pristao je da snimaju dokumentarac i donosi stari videorekorder njegovih roditelja kako bi pregledali kasete. Povezali su ga sa laptopom. Unutra je već jedna kaseta. Pia je pušta i kreće serija Bergerac. Ona ga zeza da je to mamin dečko. Davis govori da je vreme za stvari Stewartove majke. Na jednom od televizijskih snimaka koje zatim gledaju, vidimo i Davisovog oca kao i Richarda. Mi smo sa njim i Stewartom u pubu. Ljuti se što je bez pitanja Davisu dao sve te stvari. Stewart objašnjava da će ih vratiti kada završe snimanje filma. Richard nastavlja kako ne bi trebalo da to rade. Pia i Davis su na jezeru i snimaju sa dronom. Vidimo ih i ispred Ianove kuće. Kasnije, u potkrovlju, pregledaju i montiraju materijal zajedno sa snimcima sa VHS kaseta. Srećni su što će njihov dokumentarac ispričati baš ovu priču. Dani prolaze, dok oni marljivo rade. Intervjuišu i Stewarta. Dok razgovaraju, Richard ih prisluškuje iz druge prostorije.
Čujemo tup zvuk i uzvik bola iza šanka. Odlaze da provere šta se dešava. Richard je pao i polomio nogu. Psuje ih i govori kako ne treba da kopaju po tom sranju koje se davno desilo. Selo je jedva uspelo da zaboravi, a oni bi da otvaraju stare rane. Podiže glas na Davisa i pita ga zašto to radi. Da li želi nagradu? Da ga potapšu po leđima? Pia i Davis su opet kod kuće. U njihovu sobu ulozi Janet i pita ih na čemu rade. Davis joj priznaje da su rešili da snime dokumentarac o onome što se dogodilo u selu. Čekaju njenu reakciju. Interesuje je da li će ispričati šta je uradio njegovom ocu. On joj odgovara da hoće, samo ako to ona želi. Janet potvrđuje da to itekako želi. Dodaje kako svi moraju znati da je njen Kenny umro zbog tog čoveka. Plače i govori kako bi sama zadavila i Jana da je kojim slučajem još uvek živ. Nastavlja kako su bili stvarno srećni pre nego što je on sve pokvario. Sve je uništio. Bio je tako glup. Moli ih da joj oproste i govori da je tu ako im nekako može pomoći. Nešto kasnije snimaju Janet za njihov film. Davis joj objašnjava kako sve funkcioniše. Ona im govori da godinama nije bila pred kamerama, poslednji put kada je snimao njegov otac. Govori kako on nije imao sve te stvari kao oni. Nedugo zatim, Pia i Davis su kod producentkinje Kate. Priča joj je poznata. Interesuje je da li imaju neke nove sadržaje. Pia objašnjava da nude drugi pristup. Nastavlja kako je Davisov otac jedna od žrtava. Ona im daje savjet da iskoriste materijale koje svet još nije video. Pia govori da mogu snimiti unutrašnjost kuće i tamnicu u kojoj je mučio i ubijao ljude. Kasnije, u toku dana, Pia, Davis i Stuart snimaju zloglasnu kuću. Koriste stare kamere i kasete Davisovih roditelja na kojima je serija. Provalili su unutra i snimaju stari bunker pod ultravioletnom svetlošću. Sve je prepuno užasnih tragova. Na povratku kući, Pia im govori kako joj je muka od svega što je videla. Stuart pokušava da joj raspoloži i započinje šaljivu pesmu o tamnicama. Oni pevaju sa njim. U jednom trenutku nepažnje, Davis skreće pogled i udaraju u traktor koji im je išao u susret. U bolnici smo. Na svu sreću, niko od njih nije ozbiljno povređen. Samo Davis će morati da ostane da prenaći kako bi bili sigurni da nije imao potres mozga. Tu je i Janet. Stuart je malo povredio ruku. Vidimo ga kod Richarda, koji je u bolničkom krevetu nedaleko od Davisa. Nešto kasnije, Janet i Pia su kod kuće. Dok Janet sprema večeru, ona pregleda sadržaj koji su snimili. Vidimo ih u tamnici. Vraćamo se u bolnicu i pratimo Richarda, koji ustaje sa kreveta i ide do Davisa. Govori mu kako mora prestati sa snimanjem filma. Davis ga pita zašto. On nastavlja kako nema dokaz, ali je oduvek znao. Ne čujemo šta je oduvek znao, jer smo opet sa Pijom. Na laptopu vidimo kako se završava deo koji su snimili i kreće odjavna špica serije. Odjednom se i ona prekida i kreće drugi snimak. Na njemu je Ian, ali čujemo i glasove Janet i njenog supruga. Tu je i bračni par koji je vezan na kauču. Davisov otac u policijskoj uniformi približava se nesrećnim ljudima i govori kako su imali sreće, jer će se gospodarica danas zabavljati sa njima. Pušta muziku i poziva Janet. Ona ulazi i na lice stavlja masku koju smo već videli. Igra i smeje se pred vezanim parom. Uzima bušilicu i ide ka njima. Ubija ih. Pia je užasnuta, ne veruje šta gleda. U tom trenutku čuje Janet koja je iz hodnika poziva na večeru.
Pia brzo preklapa laptop. Janet ulazi u sobu dok je ona zbunjeno gleda. Pokušava da se pribere. Dok večeraju, ne može da skloni pogled sa maske na zidu. Janet to primećuje i govori joj kako je to poklon od supruga. Smeje se i nastavlja kako su se mnogo zabavljali zajedno. Devojka pokušava nešto da kaže, ali ne uspeva. Ona je pita da li je sve u redu. Pia odgovara da mora do toaleta. Pokušava da telefonira Davisu, ali ne uspeva. Izlazi napolje i uplaši se od Janet koja je čekala ispred vrata. Pia se pravda kako mora na svež vazduh da prošeta i razbistri misli. Uverava je da je stvarno dobro i da se brzo vraća. Skoro pa istrči iz kuće. Janet primećuje da se nešto dešava. Odlazi na sprat, a u tom trenutku videorekorder izbacuje kasetu koja je došla do kraja. Na njoj piše Bergerac. Sve joj je jasno. Napolju smo sa Pijom. Ide putem i drži telefon ispred sebe tražeći signal. Iza nje se pojavljuju svetla automobila. Uplašena je. Janet se zaustavlja pored nje i govori kako je verovatno u šoku zbog sudara i da bi trebalo da odmara. Dodaje i da će se prehladiti. Podiže glas i naređuje joj da uđe u automobil. Devojka počinje da beži. Ona izlazi sa baterijskom lampom i posmatra oko sebe. Traži je i govori joj da se vrati. Neće joj nauditi. Pia se krije u blizini. Počinje da beži dalje. Stiže do reke i ulazi u vodu. Iznenada se oklizne i pada. Na nesreću udara glavom u kamen i ostaje bez svesti. Voda već guta nesrećnu devojku. Janet vrišti i naziva je pogrdnim imenima. Ulazi u automobil i vraća se kući. Plače i vadi kutiju sa morbidnim fotografijama i dnevnicima. Na jednoj od njih vidimo Janet i supruga kao i vezanog Iana između njih, sa povezom preko usta. Tu je i fotografija čoveka koji liči na Richarda kada je bio mlađi, kao i slika nesrećnog para. Janet uzima kasete sa police i stavlja ih na sto pored kutije. Ostavlja i poruku za Davisa. Odlazi u sobu, stavlja masku na lice i uzima konopac. Obesila se. Mi već gledamo trailer za dokumentarac koji je Davis izgleda završio. Govori o tome kako su pokušali da ispričaju priču, ali je istina koju su otkrili bila previše lična. U najavi vidimo i Richarda koji otkriva kako je jedne noći nekako završio sa Janet i njenim suprugom u seksualnim igrama za odrasle. Nastavlja kako ga je njihovo ponašanje te večeri navelo na pomisao da Ian možda nije radio sam. Dokumentarac otkriva povezanost bračnog para sa mladićem koji je okrivljen za ubistva. Sada se veruje da je sve vreme bio pod Kennethovim uticajem, kao i njegove supruge Janet. Otkriva se i kako je policajac ubio Iana i njegove roditelje, a zatim se ranio kako bi prikrio njihovu ulogu u zločinima. Čujemo i kako je Janet sve vreme ćutala i krila mračne tajne da bi se na kraju ubila. Ostavila je snimke mučenja i zločina sinu kako bi ih pronašao. Ime dokumentarca je Lock Henry. Istina će izaći na videlo. Na dodeli smo BAFTA nagrada. Stewart događaj prati iz prepunog puba. Priča je vratila turiste u selo. Neki od njih na licu imaju maske. Čujemo ovogodišnje nominacije i vidimo da Davisov dokumentarac dobija nagradu. Svi izgledaju srećno i zadovoljno, osim njega. Izgubio je toliko toga. Svet mu se srušio. Potpuno je odsutan i na zabavi povodom osvajanja nagrade. Odlazi u sobu. Sa čašom u ruci sedi zagledan u nagradu koju je upravo dobio. U masku na njegovom stolu. Dobija telefonski poziv.
Sa druge strane je Stuart koji mu čestita i govori kako su rasprodati nedeljama unapred. Srećan je. Ispred njega su devojke koje nose replike Janetine maske za mučenje kao modni detalj. On prekida poziv bez reči. Naša priča se ovde završava, sa Davisom u praznoj sobi. Vadi papir koji mu je majka ostavila pre samoubistva. Na njemu vidimo reči: za tvoj film, u potpisu mama. Plače i ispija piće do kraja. Ostaje zagledan u masku na stolu, podsjetnik da se svi na ovaj ili onaj način kriju iza neke od njih. Možda najneprijatniji utisak koji ostaje nije šta su uradili monstrumi ove priče, već šta smo mi uradili. Koliko smo i sami odgovorni što smo stvarna ubistva, stvarne žrtve i uništene živote pretvorili u sadržaj za večernju zabavu uz kokice. Od mesta patnje napravili smo turističke atrakcije, a od tuđe tragedije industriju zabave i svi postali deo bolesnog turizma. Ono što je za Davisa doživotna trauma, sećanje na oba monstruozna roditelja i gubitak osobe koju je voleo, za ostatak sveta postalo je još jedan hit dokumentarac, još jedan trend i još jedna priča koju će već sutra zameniti neka nova. Ponekad je, poput samog zločina, strašno koliko lako uživamo slušajući priče o njemu. Ukoliko vam se svidela ova priča, podelite je, zapratite kanal, komentarišite i ostavite like za još ovakvih sadržaja. Hvala na gledanju.